Da. U okviru humanitarne uskršnje akcije Moto Zeke, motoristi iz udruženja Apostoli posetit će u subotu Dom za decu i omladinu ometenu u razvoju u Veterniku. Zajedno sa prijateljima i članovima drugih motoklubova na poklon nose farbana jaja i slatkiše, a sve sa idejom da izmame osmehe. Mesto i vreme skupa proverava naša dežurna ekipa i naša Katarina Mišić. Katarina, kaži nam ko sve može da se priključi akciji. Svi na motorima su dobrodošli da se priključe akciji, a kreće se upravo sa mesta gde se sada nalazimo, dakle ulica Branimira Ćosića u Novom Sadu ispred NS kafea. Jedan od motorista koji će krenuti sa ovog mesta ka Veterniku u subotu jeste moj sagovornik Dragan Milinković iz udruženja Apostoli. Evo da čujemo najpre posle nekoliko godina pauze, Moto Zeke ponovo voze, ali tako? Pa da, posle par godina pauze zbog korone i tih problema, nastavljamo tradicionalnu akciju da ulepšamo dan deci sa posebnim potrebama u Veterniku. Nosimo im slatkiše, šarena jaja i provodimo vreme sa njima. Da podsetimo ljude da postojimo svi zajedno i živimo. Da, kakve budu reakcije mališana? Pa deca se raduju. Lepo je i njima, lepo je i nama, lepo je svima. Svi su dobrodošli, svi motoristi. Jedini zahtev od Ministarstva zdravlja je da ne slikamo decu tamo. To je jedini zahtev. Kako bude interesovanje motorista da se priključe ovoj akciji? Da li rado? Naravno. Motoraši prihvataju sve akcije otvorenog duha, lepih stvari i promocije dobrih dela. Tako da vidjet ćemo u subotu, ali trebalo bi da bude poprilično mnogo ljudi, motoraša. Da, sigurni smo da hoće kao i svaki put. Vaše udruženje je zapravo poznato po tome, po svom humanitarnom radu, pa evo malo nam približite o kojim sve akcijama se radi. Pa Apostoli postoje već 15. godina. Deda Mrazovi su valjda već čuveni svakog januara kolone crvenih motora sa kapicama, dobrovoljno davanje krvi, obilasci i ova organizacija, kako se zove, Deca za posebne potrebe. I to je naš koncept, slobodan duh, slobodna vožnja i promocija lepog, zdravog i dobrog života. Da li su to vrednosti koje bi morao da ima neko ko želi da postane vaš član? Pa jedna, da. Ima tu još par vrednosti, ali otprilike to je to. Koje možemo li da čujemo te vrednosti i zapravo na koji način svi zainteresovani mogu da se priključe udruženju motoraša Apostoli? Pa prvo bi morali da imaju motor, da umeju da voze, kaciga se podrazumeva, zaštita i sve. Par godina se vozimo zajedno i onda vidimo u kom smeru to sve ide dalje. Ali u principu nije to ništa spektakularno i teško, samo želja i volja da se vozi na motoru i da se uživa u, kako bih to nazvao, slobodi vožnje. Tako je, jeste. Da, vi ste spomenuli i kacigu, to isto važno, bezbednost na prvom mestu. Evo, upoznajte nas sa zvezdom našeg uključenja, to je vaš motor, pa kažite nam nešto o njemu. Pa Honda CBR 1000RR, američka verzija, na točku ima 207 konja, ide prilično brzo, ali za to je potrebna godine staža da bi kontrolisao takvu mašinu. Ne preporučujem mladima do 27. i 28. godine da pomisle na ovakav motor, jer je prilično, neću da kažem opasan, ali zahtevan za vožnju. Treba ići redom A1, A2, AM, već kako idu te kategorije, steći iskustvo i onda može spređe na ovako veće mašine. Koliko dugo je ovaj motor vaš najbolji prijatelj? Pa ja sam ga kupio u Americi pre 10 godina i ne nameravam da ga još uvek da ga menjam. U garaži je pokriven crvenim ćebetom i uživa. Provodimo vreme zajedno. Da, vi ste rekli da je potrebno iskustvo. Znači li to da ni dobar motor ne vredi ako vozač koji ga vozi nije na tom nivou na kom bi trebalo da bude? Upravo, to je kompatibilnost između vozača i motora je najbitnija stvar. Vozač mora da se upozna sa svojim motociklom, da ga vozi neko vreme, da shvati njegove performanse i da ga pravilno koristi. Najlakše je sesti, dati gas i problem. A to je nešto što se gradi godinama, je li tako? Tako je, godinama. Ja već imam preko 25 godina iskustva na motoru, 300.000 km sam sve ukupno prešao na svemu tome, tako da, ali polako i prema gore.
Fantastično. Verujemo da su i ostali iz udruženja Apostoli isto podjednako imaju iskustva kao i vi. Još jedan razlog zašto bi i drugi trebalo da se priključe, a trebalo bi da se priključe i ovoj lepoj akciji u subotu, je li tako? Pa evo, možemo još jednom za kraj da pozovemo sve da dođu u subotu ovde. Tako je, pozivamo sve. Znači, subota 10 ujutro, NS kafe, polazak ka Veterniku, dom za decu, nosimo slatkiše, šarena jaja, donosimo radost i usrećujemo se i sebe i njih i ceo sistem u kome se nalazimo. Divan poziv za kraj, hvala vam puno. Nema na čemu, prijatno. Eto, poštovani gledalci, čuli ste nakon nekoliko godina pauze, Moto Zeke ponovo voze. Toliko, studio. Moto Zeke, sjajna poruka i hvala ti što si nam prenala ovu priču, a ja da bih se pridružio, fali mi samo motor. Motor, ja, imaš još malo fore da nabaviš dobro, neke. Eto, pa da i ti budeš fore. Moto Zeka. Da. Hvala Katarina, još jednom.